Ljiljana Janjić iz Gornje Bukovice je sa nama ovde na sajmu. Molim vas, u par reči kažete prvo o vašoj firmi, pa ćemo da gledalcu upoznamo i sa vašim proizvodima. Pa moja mala firma nalazi se u Gornjoj Bukovici, to je jedna mala mini mlekara, jedno poljoprivredno gazdinstvo, bavimo se proizvodnjom sira i kajmaka, plasiramo na beogradskom tržištu na Cvetkovoj pijaci, Borči i Senjaku, na sajmovima, prošle godine u Subotici, sajmu etnohrane u Beogradu, festivalu sireva na Balkanu, sada kod vas u Novom Sadu. Pravimo više vrsta, sve po želji mušterija, znači po želji potrošača, pravimo posne sireve, masne sireve, kajmak, znači pravimo sve od mleka, po knjigama, po tehnologiji, čitamo razne knjige, znači pravimo sve što je moguće od mleka, sve vrste sireva. Koliko godina se vi bavite tu? 25 godina na Cvetkovoj pijaci u Beogradu plasiram svoje proizvode. To sam nasledila od svoje majke. Kada je reč o proizvodnji, koliko vi možete da proizvodete sira? Kakva je dinamika proizvodnje? Pa da vam kažem, mi dnevno možemo da proizvedemo od 50 kg sira, ali kad su sajmovi, onda radimo malo više. Onda otkupimo malo mleka. Nemamo mi te količine mleka, znači otkupimo od komšije i onda pravimo malo veću proizvodnju kad su sajmovi u pitanju i kad je potrošnja, pa sve zavisi od tržišta. Ovo je sir sa orasima. To je punomasni sir od kuvanog mleka u letnjem periodu. Inače, u zimskom periodu može biti od nekuvanog mleka da bi bakteriološki bio ispravan i da bi bio i sigurniji. Znači, mleko kuvamo, hladimo, ubacivamo orah, seckamo, ostavimo da odstoji jedno duže vreme i pravimo te masne sireve sa orasima. Znači, kako pravimo te sireve sa orasima, tako pravimo i slatki program, a pravimo i sa paprikom, pravimo sa peršunom, znači sa svim vrsta, sa povrćem, sve vrste povrća koje imate na tezgi, na zelenoj pijaci, mi ubacujemo u sireve. Uglavnom kuvamo mleka kad ubacujemo to, kad radimo sa povrćem, i rok trajanja mi ih negde do 15 dana. Evo, ja ću vas zamoliti da priđemo malo i ovim drugim sirevima, da pogledamo kako to izgleda. Ovo je stari masni sir, znači sir koji malo odstoji, on postaje malo stariji. Ovde imate kajmak bez pavlake, znači kajmak od 7-8 dana, imate kajmak sa pavlakom od 1 dana. Kajmak dobijemo, znači, od polumasnog sira. Mleko, kad skinemo kajmak, iskoristimo za polumasni sir. To je ovaj sir sa paprikom i sa peršunom. Ima 650 gram. Ovo su nam vakumirana pakovanja. To su nam komšije vakumirali, pošto smo gledali jednu mašinu za pakovanje. Radi dužeg trajanja. Onda imamo običan neslan sir od 1 dana, što mušterije vrlo rado kupuju. Nema holesterola, kažu da nema, ali najmanje holesterola. Znači imamo stari kajmak, imamo jednu vrstu rolovanog sira slatkog sa višnjama, imamo to i slatkog programa, i slanog programa imamo kikiriki i susam. Znači, to možemo praviti po želji potrošača. Imali smo sir sa čokoladom, sir sa brusnicom, sir sa borovnicom, ali to smo prodali pa ga sad nemamo. Znači, imamo starije sireve, znači još starije sireve od 2-3 meseca što odstoje, pa liče na pljevaljske sireve, na zlatarske sireve, ali to su sireve iz naše mlekare. Imamo stari polumasni sir. I imamo jednu vrstu lisnatog sira, u njega ide malo više mleka i to je to što imamo u našem programu ovde, trenutno na našem asortimanu. Ovo je takozvani kuvani sir. To mi je jako skup proces, idu velike količine mleka, ali isto tako radimo ih za sajmove. Znači, od mleka moramo da napravimo kačkavalj koji smo isto imali, ali smo ga prodali, nemamo ga sad. Moramo napraviti kačkavalj, pa od kačkavalja praviti ovaj sir. Znači, to nam je dupla količina mleka, to je nekih 20 litara mleka za kilogram sira. Ali ga radimo i jako nam je lep i to nam je najprodajniji
artikal na ovom Novosadskom sajmu. Znači, to je jedna vrsta kuvanog sira. Za sve one ljubitelje koji žele da nabave vaš sir, kažete nam gde mogu da nabave vaše proizvode? Sve moje sireve mogu nabaviti na Cvetkovoj pijaci u Beogradu, u Borči i na Senjaku. I još jedna vrsta masnog sira od celog mleka od 15 dana. Neće vam biti mnogo, probajte. Evo, ja sam se zatrpao sa sirom, ali verujem da ćete i vi uživati. Hvala vam u svakom slučaju. Hvala vama.